radio sam kao nastavnik u školi, tako da sam jednostavno u jednom periodu izašao iz škole i bavim se samo, to jest radim kao model. Definisala bih sebe kao osobu koja teži ka inovaciji u svakom polju. On se neće naljutiti ako kažemo da ne izgleda kao manekinski tip, a ona koliko god da izgleda danas to također nije. Međutim, jedno i drugo su u svetu mode i bit će vam uskoro sve potpuno jasno. Da mi je neko rekao da ću ja da se bavim s ovim pre 20 godina, nema šanse, ne bi uopšte razmišljao o tome. Sa nekih 15-16, kada sam želela da uđem u taj svijet, sam krenula naglo da mršavim, izgubila sam ciklus i dozvolila sam sebi da me ponese struja za koju jednostavno nisam bila spremna godinama. Modeling ne traži glupe, modeling traži naivne. Zato i uzima mlade tinejdžerke. Zato agencije uzimaju tako mlade devojke, jer to vam je kao vruće staklo koje vi možete dalje da oblikujete onako kako vam odgovara, a nekad to modelu i ne ide u korist. Modna industrija se promenila mnogo i počela da traga za ljudima van standarda na koje su nas navikli. Eksploziva se već upoznao sa jednim od najtraženijih modela trećeg doba. 68-godišnji Marinko Ivančev je naše gore list i nikada se u životu do penzije nije bavio modelingom. Poredim je da sa nekakvim talijanskim žigolima. Ja se to toliko idem kao momak nekad kad ide na randevu s curom, tako idem na šuting. Na mene su navalili, što kažu, kao smrtna babu. Ja bukvalno kao da sam zaposlen. Traži se da bude čovjek što prirodniji. Međutim, to sad nije bitno da li si ti zgodan, krupniji, deblji, ne kažem ružniji, lepši. Međutim, sve zavisi od posla do posla. Međutim, ja vidim koji su moji glavni aduti, a smatram da to lepota nije. Po svemu sudeći, svet mode više nije isključivo svet 90-60-90, strogo izražen u kilogramima, centimetrima i godinama. Ovde je važno da ako ste sedi, budete sedi i dalje, i ako ste puni, da dobro nosite svoje kilograme. Jednostavno da budu prirodni i da se ponašaju ono kao što se ponašaju u svakodnevnom životu, neko to primeti. On ima 53 i ušao je slučajno u ovaj posao, a njoj je tek 19. Modeling joj je hobi. Znači, nisam ono standardni maneken, nego sam model i tim poslom se bavim nekih godinu i po dana. Modeling mi pruža onaj socijalni aspekt mog života i razvijanje njega, a nauka mi dopušta i omogućuje da svoje samopouzdanje zasnujem na nečemu što je daleko dublje od lepote i da svoju budućnost u ovako nestabilnom vremenu stavim u ruke nečega što je večno, a to je znanje. Za razliku od onih koji su nedeljama morali da vrebaju svoju šansu na modnim pistama Njujorka, Londona, Milana i Pariza, Jovan i Irina ne idu daleko od svojih kuća, ali zato njihov lik krasi naslovnice, proizvode i bilborde širom planete. Ne treba vam telo bildera, ne treba vam posebni tretmani, sunčanje, frizeri. Najbitniji deo lepote je vaše samopouzdanje, a ono ne sme biti sagrađeno na površnim stvarima, jer lepota bledi vremenom, lepota bledi kada ste ljuti, lepota bledi u... To je toliko jedna krhka stvar na koju ne smete sebe da bazirate. Ne smete da budete samo to. A pravo samopouzdanje koje dolazi iz vaše ljudskosti, ne mora to biti samo obrazovanje, to može biti bavljanje nekim hobijem, ali neka bude iskreno, neka bude iz srca, neka bude iz ljubavi. To se vidi i to zrači. I to će uvek da zrači. Zato su najveće svetske ikone upravo takve, ne zbog svog fizičkog izgleda, nego zbog onoga
čime su zračile. Bio sam na nekim mestima gde možda u životu ne bi bio. I šta je jedina stvar koja mene drži je to, nije monoton, nije dosadno. Svaki novi posao, svako novo fotkanje, svaka nova reklama, film je za mene izazov. To što je neko niži, ovakav ili onakav, uopšte više nije stvar koja može da utiče na to da li će ti dobiti posao. Tvrdi ovo dvoje nestandardnih modela. Jedina stvar koja se zahteva od njih je da budu ono što jesu. Prvo, ja ne volim da dajem poruke, ne volim nekome da sugerišem kako bi on trebao i šta bi on trebao. Jednostavno da budu prirodni i da se ponašaju ono kao što se ponašaju u svakodnevnom životu, neko to primeti. Moramo se složiti da modeling kao i na primer, filmska industrija imaju veze sa iluzijom, to je fantazija. To nisu žene koje postoje, niti žene koje bi trebalo da to je, uključuje i puno Photoshopa i svega. Znači, mi pravimo ženu koja maltene nije realna, a to iziskuje neku žrtvu. Bitno je biti dovoljno stabilan i reći, ok, ova žrtva od ovog momenta nije vredna. Zašto su ovi ljudi odlučili da se ovim poslom bave na nestandardan način, govori u prilog i činjenica da oni u svakom momentu mogu da ne pristanu. Njih ne uslovljavaju nikakvi teški ugovori i ne zarađuju milione. Najponosnija sam na momente kada sam sa pravom smogla snage da kažem ne. Pa u principu nudili su mi sve i svašta, ali nisam pristao da radim neka snimanja, neke reklame da je baš ono da sam trebao da budem nagi ili već da neke nepristojne ponude. Za razliku od ostalih modela koji pretpostavljam da nekad gledaju modeling kao svoju šansu za životni uspeh, ja kažem ok, hvala modelingu, iskoristit ću ga koliko je meni potrebno, ali znam šta je moja glavna karta. Jednostavno, neko je nekada primetio njihova fotogenična lica i to je bilo dovoljno da obiđu čitav svet, ali ni oni se ne opuštaju previše. Modeling to je posao. To je posao koji sa sobom, kao i svaki drugi, uključuje određene žrtve. Nisam od onih koji baš mi briga za sve, a sa druge strane, nije sad samo zbog ovog posla s kojim se bavim. Ja tako živim ceo život, znači jednom, dva put nedeljno imam ekipu s kojim igram fudbal, jedem, što kaže, normalno, ali ne preterujem u tome, i bitno mi je, naravno, kako izgledam. I sve više onih koji u svet modelinga ulaze u poznijim godinama, a sve manje ovako mladih, kao naša sagovornica, koji imaju svest o tome šta taj posao može i da oduzme i da da. Mladolikost i savršenost prođu, ali ostaje nešto što može da se primeti kada se vi najmanje nadate tome.